Poštovani gledalci, još jednom dobar vam dan. Da se vratimo na ono malopređašnje pitanje, štampane ili digitalne knjige. Šta je zapravo bolja opcija za učenike? Razvoj tehnologije je doneo, naravno, velike promjene u svim aspektima naših života, uključujući i način na koji učimo i pristupamo obrazovanju. Takva je stvar i kada su udžbenici u pitanju. Iako su štampani udžbenici i dalje nezamenljivi, pogotovo u osnovnoj školi, pojavljuje se ipak sve veći broj takozvanih digitalnih knjiga, pa tako uz štampani udžbenik ponekad ide i CD sa istim sadržajem, samo u digitalnom formatu. Kuda sve ovo vodi? Danas želi da nam kaže Damjan Tadić, audio producent, stručni saradnik. Dobar dan, Damjane. Vrlo zanimljiva tema. Jeste i veoma aktuelna, moram da kažem. U poslednje vreme se vode i poprilično debata o toj temi. Je tako? A ko debatuje? Roditelji, učenici, direktori ili svi zajedno? Svi zajedno, ali mislim da roditelji najviše u tome. I šta kažu roditelji? Pa podeljena su mišljenja. Pošto su roditelji tu negde naše generacije, otprilike. Manje više da. I uglavnom je nekako podeljeno mišljenje. Jedan deo roditelja smatra da je to super, da je to inovativno i da će to i tekako značiti učenicima. Dok drugi deo roditelja je i dalje za onaj, da kažem, old school varijantu da budu štampani udžbenici. Ali ono što je činjenično stanje, bar u mojoj školi gde ja radim, ja konkretno radim već 11 godina u osnovnoj školi Branko Ćopić, i dalje primarni udžbenici su u hartiji. Dakle, to je nešto što nije samo kod nas u školi, nego i dalje to na nivou Republike i to mora da bude tako, a digitalni udžbenici su dodatak tome. Dakle, i dalje, bar koliko ja znam, nije preuzeo da je isključivo digitalni udžbenik. Dobro, znači pričamo ovde sad o osnovnoj školi. Da. Kada kreće uvođenje tih digitalnih udžbenika? U kom razredu? Već od prvog razreda. Konkretno, pošto ja radim dva tehnički posla, radim i u muzičkom studiju i radim u osnovnoj školi, radio sam na udžbenicima koji su za nemački jezik, ruski, francuski i engleski i za mlađe razrede od 1. do 4. Ali je bitno da napravimo razliku, pošto ljudi uglavnom mešaju šta je digitalni udžbenik, šta je digitalni sadržaj i šta su digitalne knjige. Digitalni udžbenik je pandam onome što fizički imamo u hartiji udžbenik. Isto to? Da, samo naravno u elektronskom obliku. Ako uzmete tablet, telefon, laptop, vi imate bukvalno identično ono što je u štampanoj verziji. Mislim na tekst, na slike, na skripte, sadržaj i sve ostalo. S druge strane, digitalni sadržaj je nešto što je mnogo funkcionalnije, kao da kažem multifunkcionalna knjiga. Pored tog teksta, ono sadrži neke video i audio materijale koji idu dodatak tom udžbeniku. Dakle, interaktivna, tako da kažem, malo bogatija. Svakako, i ono što je zanimljivo jeste da za razliku recimo od klasičnog digitalnog udžbenika, on ne prati identično tekst, nego ima neke, kao da kažem, bonuse. Pa, na primjer, ako imate udžbenik iz istorije i recimo neka bitka ili šta god, vi imate, na primjer, video sadržaj kako je ta bitka izgledala, pa onda neke zanimljivosti, što utiče na to da se podigne nivo interesovanja kod dece za učenje. Sad, da li se negde primećuje ta razlika u motivaciji ili pažnji kod učenika u zavisnosti od vrste udžbenika? Pa, generalno to zavisi od individue do individue. Moje neko iskustvo je da se to u mlađim razredima oseti jer deca vole kad je nešto šareno, kad je nešto interaktivno i mislim da kod njih ima više uticaja nego u starijim razredima. U kom smislu? Da mališani, odnosno mlađi razredi, više vole koju vrstu knjige? Dakle, više vole interaktivno. Interaktivno. To je moje iskustvo. Njima je zanimljivo sve što podsjeća na crtani film, na one dečije pesmice i generalno udžbenici, da kažem, digitalni udžbenici sa digitalnim sadržajem su napravljeni tako da su mnogo šarenolikiji. Mislim da kod starijih razreda ima interesovanja, ali u manjem procentu. Svakako to pomaže, ali opet ima i svoje dobre i svoje loše strane. Znači, to je prosto teren koji se još opipava, tako da kažem. Tako je. Mislim da kod nas još nismo došli na taj, da nismo dostigli taj nivo da apsolutno zamenimo i dalje primarno štampane knjige. Imamo praktično više izdavača. To je specifičnost, recimo kada smo vi i ja išli u školu, postoje jedan izdavač, jedan udžbenik i to je to. Danas ljudi imaju mogućnost izbora. Tačnije, odeljenska veća pri školama
imamo sada recimo Odeljensko veće prirodnih nauka, stručni kadar, i oni sednu i kažu hoćemo sada ovu knjigu, ovog izdavača zato što smatramo da je on dobar zbog toga, toga i toga. I negde na nivou škole se odabere određeni izdavač. Da se razumemo, svi oni su tu negde, sve to praktično isto mora da prati ono što je Ministarstvo prosvete propisalo, da je to taj sadržaj za taj određeni razred. Ali ta interaktivnost koja ima različite slike, naročito u ovom digitalnom obliku, je nešto što čini razliku između određenih udžbenika i da mi sad kao određeni, sad ja kao roditelj, ne mogu da biram koje to bira škola na nivou veća. Međutim, mogu da biram taj digitalni sadržaj koji želim, jer on uglavnom ide besplatno uz knjige kada se kupe. Da li to znači da roditelji moraju da obezbede taj digitalni alat, tako da kažemo? I šta bi onda to konkretno bilo? Da li to znači da sad moje dete mora da dobije, to jest moramo da mu kupimo tablet ili laptop? U principu, odgovor je ne, ne morate. Znači, to je po, da kažem, slobodnoj volji. Ali onda će biti u zaostatku na neki način u odnosu na drugu decu. Neće, zato što, kažem, primarni program je u štampanoj formi. Ovo je dodatak i kada vi kupite određene udžbenike, vi dobijate kod na kraju svake knjige sa kojim pristupate na određeni portal, zavisnosti koji je izdavač. Na osnovu tog koda vi pristupate tom digitalnom sadržaju koji konkretni izdavač nudi i na osnovu toga vi možete u slobodnoj formi da ga koristite. Određeni nastavnici, da kažem, malo više forsiraju to, dok drugi manje. Znači, opet je to nekako individualna stvar, ali nije obavez. Dakle, vi ne možete da kažete, vi to morate da imate. Barem još uvek ne. Za sada ne, da. Dobro. A Damjane, da li je svaka škola dužna da u tom slučaju obezbedi internet konekciju i kakva je situacija na terenu u celoj zemlji? Konkretno, moje iskustvo, pošto sam radio do sada u 9 osnovnih škola u Beogradu, jeste da većina škola ima opremljene kabinete, uglavnom bar jedan računar sa video BIM projektorom, internet manje više svuda korektnog protoka, ali postavlja se pitanje, to je Beograd, to su veći gradovi, šta je sa ostatkom Srbije, šta je sa neko mesto koje je udaljeno od 200-300 km od Beograda, da li oni imaju te uslove? Mislim da ne, da nemaju jednako sve škole i da je to zapravo problem zašto se ne prelazi konkretno. Kao što kada smo pričamo o dnevniku, bio je u papirnoj formi, pre 5-6 godina jednostavno prešlo na elektronski dnevnik, ali ta tranzicija je trajala je nekoliko godina, nije moglo odmah da se izvrši. Tako da moraju da postoje neki uslovi da bi se prešlo da se samo to koristi. Tako isto i u ovom slučaju. Verujem da je deci lakše nego što je nama roditeljima koji smo odrastali uz te knjige, kupovali one omote, onda one štipaljke za uši i sad odjednom treba da pređemo na digitalne udžbenike. Ali kao što ste rekli, to je prosto jedan proces. Nego, znate šta mene sad tu muči? S jedne strane, stalno govorimo o tome kako deca treba da se sklanjaju od plave svetlosti, jer su po ceo bogovetni dan na telefonima, izloženi su kojekakvim igricama i prosto vole da konzumiraju takve sadržaje. A s druge strane, znači, dolazimo u situaciju da ta deca i u školi onda koriste te iste tablete, laptopove i tako dalje. Kako sad to? To je pitanje koje me vrlo često pitaju roditelji u školi kao stručnog saradnika, kao šta vi savjetuje, kao za ili protiv. Nema za ili protiv. Jednostavno živimo u sferi digitalije i sve je stvar doziranja. Ukoliko vi to dozirate u nekoj meri, pre svega mislim na roditelja, deca su maloletna i roditelji su ti koji vode računa o njima. Ako to dozirate u određenoj meri da je to nešto što je produktivno, nešto što će koristiti deci, onda je to odgovor da i znači kao napredak. S druge strane, ako se to iscrpljuje, da to traje nekoliko sati pa i do nekoliko desetina sati korišćenja u toku nedelje, onda verovatno da je odgovor ne, jer u tom slučaju to više šteti deci. Što za vid, što za tenacitet i vigilnost pažnje, generalno za proces pamćenja, tako da ima i dobre i loše strane, ali stvar doziranja. Ako se adekvatno dozira, mislim da je onda to okej. Sad kad smo kod udžbenika, Damjane, vi ste doneli jedan primjerak, možete nam pokazati, to je vaš udžbenik konkretno. Zapravo ne moj udžbenik, ovo je izdavač New Age Publishing i oni su radili udžbenike od 1. do 4. razreda u formi slobodne, znači besplatne udžbenike. Ovde smo radili audio
digitalni sadržaj, pošto ja u mom muzičkom studiju Asfalt radim na toj digitalizaciji knjiga. Dakle, vi ste jedan od učesnika. Tako je, pa recimo da se tako. Ja sam bio audio producent u celoj priči. Imali smo mališane koji su dolazili da snimaju, da pozajmljuju glas. Ovdje imamo jednog zmaja koji sve vreme vodi 5 prijatelja kroz celu knjigu, tačnije udžbenik. Znači, to je taj interaktivni, da kažemo, udžbenik. Tako je. Ono što je meni bilo zanimljivo jeste da izvučem iz dece tu emociju i jako bitna stvar. Ovo je udžbenik za strani jezik. Ja sam morao da izvučem iz njih da oni to snime pravilno, jer ipak ovo nosi jednu veliku odgovornost. Dakle, to su deca mlađih razreda koji uče tek jezik. Ako to nije snimljeno kako treba, ako ja u studiju nisam odradio svoj deo posla kako treba, automatski sam odgovoran za ono što će budući naraštaj učiti. Tako da ova knjiga je pratila sve ono što se dešava u ovom udžbeniku i onda vi možete da pustite klikom, na njihovom sajtu ima besplatno, i onda prati kao u vidu forme priče. Mene to podsjeća kao nekada Laku noć deco što je bilo, baš u toj nekoj formi da idu priče, interaktivno, da ima tih zvučnih efekata, muzičke podloge i svega. Tako da meni je bilo zanimljivo da radim na tome. Pre svega mislim da je to jako produktivno i dobro za decu. S druge strane, bilo je izazovno jer imali smo učenike sa raznih podneblja, za nemački, francuski, engleski jezik, ruski, tako da smo mi uspeli da napravimo čitavu adaptaciju na 4 različita jezika i od 1. do 4. razreda je to, sad opet zavisi od škole do škole koja uzima, ali u globalu to je nešto što se radi. Radimo sada i na ostalim, sad radim i na nekim audio knjigama, ali knjige su drugačije, kao što je Ivo Andrić ili nešto. To ide u formi čitanja, kao neki voice over. A ovo je interaktivno, ovo ima mnogo više smisla za mlađe naraštaje, gde pored samog govora ide i muzika i efekti i sve. Mislim da je to njima odlično, zato što sam audio, za razliku od videa, podstiče zone u mozgu koje aktiviraju da se mozak napne i da stvori sliku, da stvori video. Kod uzrasta dece u tom periodu od 7. do 11. godine je jako bitno da deca rade na toj kreaciji. Zato sam prihvatio da učestvujem i mislim da je ovo sjajno. Prati tu, da kažem, digitaliju, prati to moderno doba, a s druge strane postiče decu da i oni napreduju, da ne budu pasivni, jer neki materijali postiču da se mozak uspori. A kada govorimo o ekonomskim parametrima, da li su ti digitalni udžbenici povoljniji ili ne? Uglavnom, do sada svi izdavači imaju tu formu da kada se kupi uz njihov, da kažem, u papirnoj formi, dobija se besplatno digitalni oblik. Određeni izdavači, kao što ovaj, nude odmah svima, bez kupovine u hartiji udžbenika, da se dobije besplatno ako se pristupi njihovom sajtu. I kakva je budućnost ovih štampanih udžbenika? Šta mislite da će biti neka slika, evo, kada naši unučići budu u školi? Teško je to predvideti, ali za sada mislim da sigurno u nekom narednom periodu, pričamo o narednih 10 godina, mislim da će i dalje ostati papirni udžbenici, jer jako je teško da se održi korak sa digitalijom, da imamo apsolutno za sve. A s obzirom da mi se zalažemo za to da svako dete ima jednak tretman, jednaka prava, sigurno u narednom periodu i dalje će biti udžbenici u štampanoj verziji, uz dodatak ovog digitalnog sadržaja, digitalnih udžbenika koji će im pomoći da savladaju gradivo bolje. A posle, ko to zna? Šta će nam budućnost doneti? Da, zaista nemoguće sad u ovom trenutku kada se sve razvija tolikom brzinom da donosimo neke prognoze na duge staze. Hvala puno, gospodine Tadiću, što ste govorili za našu emisiju. A u nastavku se vraćamo u turistički